Mnogo se priča ovih dana o tome da smo izabrali nacionalnu lepoticu ili najlepšu od nas, najlepšu u Srbiji, i puno se priča o tome da ona ima 23 godine, da se zove Ivana Trišić i da je iz Beograda. Pošto nismo stigli da ugostimo u sredu, moramo danas da se popravimo. Ivana je sa nama i dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Dobro nam došla, Ivana. Hvala. Kako si, si uspjela malo da se odmoriš? Čujem da malo spavaš posljednjih dana, svega nekoliko sati, da ne stižeš da vidiš ni prijatelje, ali kako postižeš? Kako su te sad našle ove nove obaveze? Pa ne stižem da se odmorim, ali ovo su slatke obaveze, uživam u svemu što radim, tako da prijatelji će, nadam se, da sačekaju još malo, sljedeće nedelje ćemo se vidjeti. Sljedeće nedelje si njihova. Tako ti je. Ti studiraš prava i imaš želju da postaneš advokat. Tako i to je. Si negde rekla, izjavila, ja pročitala da je to obećanje koje si dala svojoj majci. Jeste, da. Moja mama dok je bila živa imala je dve velike želje. Jedna je da pobedim na nekom takmičenju za lepotu, evo, to sam je ispunila. I druga želja da završim pravni fakultet, što sam pri kraju, znači imam još godinu dana, pa se nadam da ću i to ispuniti i tako. Koliko sam razumela, međunarodno pravo međunarodno je neka pravo, tvoja želja? Da, jeste, jeste. To je moj izbor, odnosno smer. Kad smo pričali o modelingu, pomenula si negde Irinu Šajk, da ti je ona tako je, onako da. Neki uzor, da voliš i Moniku Belucci, pa jeste. Možeš malo više o tome da nam kažeš, kad si se zaintrigirala tačno za modeling? Pa sa 16 godina sam već počela da razmišljam o modelingu, o manekenstvu, međutim tada nisu mi se baš toliko otvarala vrata, više sam se fokusirala na školu, zatim na fakultet, međutim poslednje vreme eto spontano se desilo da pobedim na Miss Beograda, zatim otišli smo na pripremu Porto Karas na dve nedelje, u hotel teatar u Zemun još nedelju dana, onda se desio taj izbor za Miss Srbije na kojem se uopšte nisam nadala da će pobediti. E, to me interesuje. Da li si očekivala? Znamo da u principu kada vidiš tvoje koleginice kakve su, da li si imala, ne, da kažeš jao pa možda će ona da pobedi, možda će ova. Šta si mislila, gde je tvoja pozicija među njima? Bila je jako velika konkurencija i sve devojke tamo koje su bile finalistkinja su apsolutno zaslužile da pobede. E sad, to je već bila odluka žirija. Verovatno su nijanse bile u pitanju. Ja mislim da su gledali i obrazovanje, i harizmu, visinu, svetlu kosu i tako dalje, ali eto, ja sam izabrana i jako sam srećna. Postoje neki trendovi lepote da si primetila, recimo, jedne godine se biraju na izboru za svetsku mis, biraju se crnke, recimo, pa sledeće godine plavuše, tako je, pa onda razna ta neka slovenska lepota. Tako je, da. Pa na pripremama su me svi zvali Ruskinja, kažu da imam tu neku slovensku lepotu. Svetle oči i svetlu kosu. Da, svetle oči i svetlu kosu. Tako da, hvala. Definitivno postoje trendovi, jel tako? Jeste, da. Trendovi postoje. Ti si ove godine ubala da odgovaraš trendu i ponela si titulu. Tako sada, je. Kakve su tvoje obaveze kao misice dok traje tvoj mandat narednih godinu dana? Pa, ove godine cele ću učiti, raditi, pokušati da napredujem što više, kako bih sledeće godine na Miss World bar možda top 5, ušla u top 5. Dobro, to je lepa želja. To je lepa želja, da. Imali ste različite radionice, tako intelektualne, je. Onda ne znam, za odnose s javnošću, pa onda kako se hoda, kako se priča. Da. Kad pričamo o Porto Karasu. Da li postoji neko predavanje koje tebi ostalo u sećanju, onako kao vrlo delotvorno i kao vrlo zanimljivo? Da, imali smo jako zanimljiva predavanja svako veče, intelektualne radionice. Pa mogla bih da napravim više predavanja, sva su bila zanimljiva. Mi smo malo kasnije došli u Porto Karas, pošto smo prva četiri... Ti si bila u Marakešu, da, prva četiri dana smo bili u Marakešu, radili smo Oriental Fashion Show dva dana i nakon toga smo stigli u Porto Karas. Pa ovako, jako zanimljiva predavanja Tabački, Marija, Maja Samardžić, da, ambasador Danilo... Milić. Milić, da. Onda šta smo još imali da se setim Radišić. Imali ste i javni nastup, imali da, ste tako je, i taj či, imali ste brojne tamo. Da, svako jutro smo se budili u 7, zatim oko pola 8 smo imali taj či, zatim trening, doručak i onda preko dana obaveze snimanja, fotografisanja. Zatim uveče intelektualne radionice i potom smo tek onda... Ispunjen program u svakom slučaju. Da, ceo dan, bukvalno, da. Ti si imala jednu epizodu sa kilažom, to si mi ispričala na nekoj fotografiji, kaže tu sam bila punija. Pa kako
kako si skinula i koliko si skinula? Pa eto, faktički broj, je li tako? Da, da, da. Kad je bio izbor za Miss Beograda, tad sam bila 6 cm šira u kukovima. Uh-huh. Od tad sam smršala, ali nisam bila ni na kakvoj rigoroznoj dijeti. Izbacila sam hleb, gazirane sokove i to je to. Tako malo, tako delotvorno. Da, da, delotvorno. S obzirom na njene godine, pretpostavljam da to mnogo brže i lakše sve odlazi. Jeste, da, pa malo i do genetike i mama i tata su mršavi. Pa dobro, ima sigurno dosta. Da. Ali pomenuli ste radionice, pretpostavljam da je vaša priprema podrazumevala sve. I fizički i psihički tako deo. Tako je. Šta ti je bilo napornije? Pa napornije, ništa mi nije bilo naporno. Stvarno sam uživala te dve nedelje. Jako mi je bilo interesantno, znači, te intelektualne radionice, to mi je bio zanimljiv video. A treninzi, pa dobro, to možemo i svakog dana sami, tako da nešto novo smo mogli da naučimo i ja sam pokušala da popravim to sve što sam čula. Kako ti je bilo zanimljivo kada kažu da je lepota zapravo ambasadorska misija? Da tako je, da. Svojom lepotom reprezentuješ Srbiju, znači ne smiješ ni da se uspavaš, ne smiješ ni da napraviš neki gaf, niti da ispričaš nešto što je bilo možda neuputno u nekoj situaciji. Naravno, pa kažu da mi Srbije treba da bude uzor u zemlji, a ambasador u inostranstvu, tako da trudit ću se da ispunim tu ulogu. Budući da će studija međunarodno pravo, to je da te međunarodno pravo zanima, da. Ambasadorska misija može da se kompletira. Tako je. Ovog trenutka. Kaže mi, gde je to takmičenje za Miss World? Gde je planirano da bude? Pa to se još uvek ne zna. Ove godine je u Kini, a sledeće godine, ne znam, možda promene lokaciju, možda će biti na istom mestu, vidjet ćemo. Znači, nema više veze sa onim gde je pobedila devojka, pa će ta zemlja biti domaćin, nego se sad onako... Nema veze, to nema odabere. Veze. Da, oni će odabrati. Odabraće, pa dobro. Ništa, hvala ti puno što si danas bila hvala sa nama. Hvala vama. Divne ste. Mi ti želimo mnogo sreće i uspeha u tvom mandatu i da lepo reprezentuješ i našu zemlju. Što se tiče lepote, tu već nije problem. Hvala. Neće biti problem oko diplomatije, neće lepo priča i kako se lepo snalazi pred kamerama. Hvala, hvala ti još jednom što si bila naša gošća. Vidimo i se. I adekvatno je da slušamo Katarinu Grujić, koliko čujem učestvovala i na završnoj večeri kod vas. Jeste, da. Bila je na finalu.